Ja tebi rekla da ne želim da to radim. Jesam ti rekla. Jesu, da. Jesam ti rekla i sinoć. Okej, okay, neću još, ajde. Ja ne razumem, brate, koliko puta treba da ti kažem. Imaš za sprdnju. Ne bitno što je sprdnja, rekla sam ti tri puta da se ne sprdaš. Dobro. Hoćeš još da se sprdaš? Nemo da se tereš. Pitam, da ćeš još? Možeš lepo da... Hoćeš još, pitala sam ti ja 300 puta hoćeš. Možeš lepo da... Pitam, to hoćeš još da se sprdaš? Neću. Šta? Zato usta, još jednom da kažeš što. Ajde još jednom. No, onda mi se dereš tu. Ajde još jednom. Važi. Nije bole se još dovoljno. Šta ti rekao? Kad? Sad. Sve će da mi izgori, što?